Dobro večer, poštovani gledalci. Moje ime je Vesna Rajković, a vi gledate još jednu emisiju Otvoreni ekran. Promena nekih starih uverenja i stavova koje smo imali o sebi i okolini i priča o tome da li smo srećni i što zapravo jeste sreće u životu, jeste tema večerašnje emisije Otvoreni ekran. Naša gošća večeras u studiju je Gordana Pavkov, Hill trener učenja Luize Hay. Dobro večer, Gordana, dobrodošli na Kanal 9. Dobro večer, bolje vas našla i zahvaljujem se na pozivu. Evo, za početak, hajde prvo da kažemo šta jeste to učenje Luize Hay i ko je Luize Hay, zašto je ona nama važna? Luize Hay je duhovni učitelj, Luize Hay je metafizičar, Luize Hay je autor mnogih knjiga i ne samo što je autor mnogih knjiga koje su, dok ih čitamo, mogu mnogo da nam pomognu ukoliko se nalazimo u nekoj određenoj situaciji koja nama u tom momentu nije baš dobro došla. Dakle, to su knjige, dakle, Luize Hay, njene knjige su prosto knjige za životne knjige. Znate, to nije ono kao kad uzmete neku knjigu, pročitate je, odložite je, stavite nakon toga u svoju biblioteku. To su prosto priručnici za život. Tako da, Luize Hay, sem toga što je svetski poznat i priznat life coach, sem toga što je zaista duhovni učitelj, ona je jednostavno žena koja sve što govori, ona to živi. Ona to živi srcem. Ona je prisutna u svakoj sekundi svoga života. I ona uvek živi taj sadašnji trenutak koji je možda za neke ljude sad ono šta je to sadašnji trenutak, ali možemo nešto kasnije i o tome ukoliko se ukaže prilika. Kako čitati takve knjige? Vi ste rekli, to je nešto što može da pomogne kada smo u nekim situacijama koje smo baš nerado upali, jel? Ali kako čitati te knjige? Sada desilo nam se nešto i onda ja tražim sad odgovor u toj knjizi. I sad očekujem da kad pročitam knjigu, moj problem je rešen. Znate šta? Kada dođemo do nekakve knjige koja nam pomaže, mi nikada ne očekujemo da ćemo se susresti sa oblasti, sa knjigom od koje očekujemo pomoć. Jer vrlo često sam ja lično u svom životu očekivala pomoć i drhtala nad nekom situacijom i rekla, Bože, daj mi da se to već jednom okonča. Nije bilo toga. Kada se opustimo, kada se prepustimo, kada damo poverenje našem životu, kada verujemo da postoji nešto ili neko ko se brine o nama, tada u naš život uđu upravo knjige, uđu oni delovi života koji nam kažu evo ti odgovore na sva pitanja tvoja. I tu zapravo, znači sve se dešava onda kada treba. Nikada ništa ne kasni, sve se dešava u pravo vreme. Da li se to nekom desi sa 20, 30, 50, meni se desilo to sa 50, dobro, knjige Luize Hay sam počela čitati mnogo ranije, ali da i sa njom sam, njena knjiga Kako da izlečite svoj život je to prva knjiga koja je meni prosto, ja ne znam ni ko mi je poklonio, ni kako je ona došla u moju kuću. Ona je jednostavno bila tu i sa vežbama koje su u njoj i koje sam ja praktikovala i radila, jednostavno mnogo mi je pomogla i onda sam, kako sam je pročitala, ja sam spavala sa njom. Jednostavno, ja bih je držala ispod jastuka. Držala bih je u toku dana otvorenu u našem stanu zbog energije koju ona zračila i davala našem domu. Onda, gde god bih pošla, bih je stavila u tašnu. Ta knjiga Kako da izlečite svoj život je zapravo bila onaj prvi nekakav korak na putu ka sebi, odnosno na putu prema onom unutrašnjem ovom delu. Tema večerašnje emisije jeste put do sreće i kako doći do te sreće, ali evo prvo da kažemo i šta jeste sreća. Da li je sreća nešto što svako za sebe pojedinačno definiše ili je to nešto o čemu imamo predstavu koju nam je neko drugi stvorio šta je sreća? A da, znate kako, sreća nikada nema veze sa spoljnim situacijama, najpre to. Dakle, može neko u životu, mi danas mnogo puta kažemo da imamo mnogo materijalnih dobara, materijalnih stvari i kažemo kako smo srećni, imamo divnu kuću, divan dom. To jeste jedna vrsta, mislim, jeste to lepo, to je divno. Malo smo se udaljili od one reči ljubav. Malo više baratamo sa tim materijalnim, da imamo to. I to je sve u redu i to je sve lepo. Ali gde je onda tu nekako ljubav? Ljubav je tesno povezana sa srećom. Dakle, rekla bih da ukoliko smo svakodnevno zahvalni i ukoliko zahvalnost je negde unutar našeg srca, unutar našeg bića, napravit će nam prečice od te sreće.
Sreća znači nema veze sa spolnim situacijama. Sreća je naše prirodno stanje. Mi, ljudska bića, smo na ovu planetu došli da jednostavno se podsjetimo ko smo mi to. Naše prirodno stanje je sreća. Naše prirodno stanje nije da smo tužni, nije da smo apatični, nije da smo bezvoljni, nije da smo u emociji beznađa. Naše prirodno stanje je da smo u emociji sreće. I ne mora postojati razlog. Neko kaže, kad mi dete poraste, bit ću srećna. Neko kaže, ne znam, kad padne kiša, osjećat ću se srećnijom. I tako dalje, da sad ne bih nabrajala. Ali to nisu razlozi za sreću. Razlog za sreću? Razlog za sreću jeste to da se vi nasmete i da kažete, Bože, hvala ti za ovaj trenutak u kome sam sada. Sa Vesnom, ujutru kada se probudimo. Znate što je sreća? Pa sreće je to da mi postojimo. Sreće je to da smo shvatili da mi nismo ovdje slučajno. Da smo mi ovdje sa razlogom. Da mi nismo ljudi, bića koja se podrazumevaju. Da mi svi ovdje imamo nekakve svoje zadatke. Pa zar to nije sreće? Sreće je u onim stvarima koje neki ljudi podrazumevaju i kažu onako zdravo za gotovo. Ja nemam decu, moj suprug, ja nemam decu, ali ljudi koji imaju decu, koji su roditelji, vrlo često svoju decu shvate onako zdravo za gotovo, kao da se podrazumeva. To su blagoslovi. Zar to nije sreća? Zar nije sreća kada svane dan i kada se vi u tom danu probudite, a jednog dana se nećemo probuditi u nekom danu, i reći hvala ti Bože, zar to nije sreća? Sreća je po meni i po onome što sam ja usvojila, da je ono da mi postanemo konačno kreatori sopstvenog života i da u svakom trenutku budemo prisutni u onome što kreiramo. Da li su to naše misli, da li je to nešto čime se bavimo, ali učinimo sebe srećni. Pođemo od tog osmeha i od toga od čega živimo. Ne živimo mi od dobara materijalnih, mi živimo od vazduha. Ako ujutru udahnemo vazduh, kažimo hvala ti, sreća je tu. Ipak ponekad je teško u životu biti srećan. Zato što dođu neke stvari, kao što smo već pomenuli, koje mi ne želimo da nam se dese, ali nam se ipak dese. I fizičke i neke druge stvari koje nam se dešavaju, u smislu i starimo i neki ljudi koje poznajemo odlaze, nisu više sa nama i dešavaju se neke druge stvari na koje mi možda baš ne možemo da utičemo, ali sad kažete treba biti srećan. Kako u takvim situacijama biti srećan i zadržati neku pribranost i ne preći sa one druge strane? Znači kako? Doći do momenta sreće, to nije samo ono. To nije sekund, to je čitav jedan proces. Mi smo zapravo putnici na našem putovanju i to putovanje nikada nije konačno. To putovanje nema cilj. Naime, želela sam da kažem da ne možemo očekivati od sebe da jako lako i za kratko vreme osjetimo da smo srećni, da je to naša suština. Na tome se radi, to je jedan proces. To je proces ukoliko mi donesemo odluku. Ja želim da budem srećna. Znate, kada se dešavaju, kako ste vi tada rekli, nekakve loše situacije i mi svedočimo tim lošim situacijama, od nas se očekuje da budemo empatični, da kažemo, bile su, sada ne pominjem i tako dalje, nekakve kolektivne, reći, nesreće. Slučajno ništa nije. Za sve postoji razlog i za takve stvari. E sad, ukoliko sam ja u mom životu ili vi ili bilo ko odlučili da budemo srećni, šta to znači? Da je sada ja treba da, znači, zbog nekakve kolektivne, ne znam, nekog dešavanja, da ja ublažim svoju sreću. Ja samo mogu da vidim i to se, da postignem najviše za te ljude koje i poznajem i ne poznajem, a koji su u nekakvoj životnoj nedaći, da tako kažem, situaciji nekakvoj, da ih vidim. Zahvalne, nasmejane, razdragane, u krugu ljubavi sa svojom porodicom. I znam da sa takvim svojim mislima, koji ja na daljinu njima mogu da uputim, znači kroz meditaciju, oni će doživjeti, to je predivan način da im se pomogne. Ali ja svoju odluku da sam srećna time ne umanjuje. Možemo baš uvek da budemo srećni. Pa znate kako?
ljudska smo bića, dešavaju nam se razne stvari. Biti srećan samo onako, ja sam srećna, ja sam srećna, ja sam srećna, ali kada vas, evo recimo jednog primjera, to je mislim nešto čisto onako, sedim u svojoj dnevnoj sobi, čitala sam, odložila sam knjigu, jednom nešto me tako lepo proželo. Ja sam se nasmela i dobro sam se osjećala, ali to nije bilo čitavog dana. Znate, to što vi kažete, da li stvarno možemo u kontinuitetu biti sreći. Konačno kada pričamo o sreći, na tome se vežba. Ja nisam imala osmeh jako dugo. U detinjstvu sam ga jako malo imala. Znači, osmeh je možda najveći pokazatelj koliko smo iznutra dobro, srećno, razdragano, koliko smo entuzijasti i tako dalje. Kroz neko dalje i tako dalje, kroz neki moj život, malo je bilo osmeha na mom licu. Ali kada sam ja odlučila da taj osmeh postane sastavni deo mog života, jer ja želim biti kreator svog života. Znate, mi vrlo često udovoljavamo drugim ljudima kako bismo dobili njihovu ljubav. To možemo da radimo beskrajno dugo. I sad, kada stavimo na vagu, da li ćemo beskrajno dugo udovoljavati drugim ljudima kako bi oni nas prihvatili, volili i tako dalje, ili ćemo tu energiju, tu količinu energije uložiti na drugu stranu. Da, ja sam ta osoba čiji se život vrednuje. Uz dužno poštovanje svih onih ljudi koji su tu negde u našem okruženju. Dakle, sreća je odluka, rekla sam, ljudska smo bića. Dešava nam se pad, vibracioni pad. Dešava se to, naravno, meni, dešava se Luizi Hay, koja je, mislim, ona žena ima 88 godine, kada je ušla u 8. deceniju svoga života, ona je rekla da će to biti najproduktivnija i najlepša decenija svoga života. Pomenuli ste malo prije starost. Kada kažemo da neko je star i šta je, to će kao neka uvreda. Sve zavisi od toga kakva je naša percepcija. Kada vi i ja, recimo, gledamo jednu istu stvar, ne mora da znači da ćemo vidjeti istim očima. Tako i sreće. Ali ipak ta starost nije laka i ne možemo sve ono što smo mogli kada smo bili mladi od mnogih prosto fizičkih stvari i starost je neki proces koji nam dolazi na koji ne možemo da utičemo, a onda se s druge strane žalimo za onim što je bilo i što mi sad više nismo mladi, što sad ni više ne možemo. I uvek se vraćamo u tu neku prošlost i uvek o njoj razmišljamo i ili je previše ulepšavamo ili je nekako previše ružimo. Prosto, što kažem, sećanje nije nešto što je konzervirano, nego mi to stalno malo menjamo, jel? Da. Pa znate kako, evo ja bih vam na ovo pitanje govorila da, vidite, ja sad imam 53 godine. Ja sam počela da živim svoje snove u 52. godini. I nikad nisam bila srećnija i zadovoljnija, ispunjenija i ostvarenija nego sada. Evo sada i u ovom sadašnjem trenutku sa vama. Znači, sve ono vreme, prošlost. Prošlost je nešto što ukoliko sada, u sadašnjem trenutku, u sadašnjem vremenu, stalno pominjamo prošlost, iako se vežemo da je meni, ne znam, moj tata tad nešto dozvolio, da je meni moja mama nije sprečavala. Da sam odrasla u drugačijoj porodici. Da sam ovo, da sam ono, da sam ono. Ja bih sada bila to i to. Znači, skloni smo, tražimo krivca za nekakve naše situacije koje sad ne imamo. Prema tome, ono osnovno, ja sam se oduševila na toj intenzivnoj obuci koju sam prošla, program Hear Your Life, da jednostavno smo mi odgovorni za ono što jesmo. Naši roditelji su radili onako kako su najbolje znali i umeli. Oni su nama prenosili ljubav na način na koji se oni razumevali. I to je u redu. To je sasvim u redu. Mislim, jednostavno, možda mi deca nekad očekujemo ono, pa nisam dobila dovoljno ljubavi. Ali da pogledamo kako je naša majka, naši roditelji, koliko su oni dobili ljubavi. Jednostavno, mi ne možemo da, mi dajemo ono što imamo. Mi ne možemo, ako smo frustrirani u strahu, mi ćemo to dati. Ukoliko imamo ljubav, mi dajemo ljubav. Mi uvek dajemo samo ono što imamo. I na način na koji to raspoznajemo. A koliko uopšte nam treba razmišljati o prošlosti i o onome što nam se desilo, s obzirom da to jeste nešto što ne možemo da promenimo, ali ipak ne možemo ni da izbrišemo iz svog sećanja i sad kažemo, ja sad više ne sećam se ničeg do 20. Prosto to je nemoguće. Znači, kako sad da pomirimo te dve stvari, da možda tu ima nešto što nam se ne dopada, a s druge strane mi to ne možemo da promenimo, niti da se toga rešimo? Pa vidite ovako, prošlost je nešto što je nekada bilo, postojalo i sada više toga nema.
Ukoliko smo u prošlosti, znači negde tamo detinjstvo i kasnije, doživljavali imali nekakva bolna iskustva, iako nismo te emocije, recimo, ukoliko smo potekli iz porodice da je model ponašanja bio kritika, krivica, strah, nezadovoljstvo, gorčina i tako dalje. Kakve mi možemo postati ličnosti? Znači, šta smo mi naučili? Samo taj model ponašanja možemo prebaciti kasnije u naše, da kažem, živote već formirane kada izađemo iz te porodice, jer mi za drugo ne znamo. Ako smo odrastali sa kritikom, mi postajemo ljudi koji kritikujemo. I kada jednoga dana, ukoliko ne donesemo odluku da želimo bolje, kvalitetnije, da ovaj život tu radi avanture, radi lepote, radi toga da se podsjetimo ko smo mi to zaista, da smo mi kreacija ove planete i tako dalje. Prema tome, što pre se oslobodimo prošlosti, ono što bih ja preporučila, mislim, ne želim nikoga da savjetujem, čisto preporuka, jer i meni je nekada dobro došla. Ljudi, dragi moji prijatelji, gledaoci, svi ovi koji gledaju ovu emisiju, jednostavno ne vraćajmo se u prošlost, pogotovo u ona bolna iskustva. Ukoliko smo jednom preživjeli bolnu, tešku situaciju, nemojmo 355 puta vraćati se na to. Tako ćemo stvoriti budućnost. Zašto da tugujemo? Zašto da ponovo bolujemo ako je to već iza nas? Šta ćemo da uradimo sa tom prošlošću? Jednostavno, oprostimo. Neko nam je nekada naneo bol. Ljudi, praštajmo. Praštanje nas oslobađa. To je, možda će neko reći, teško. Ja ću se složiti. Svi su ljudi u pravu. Imaju pravo da svoju emociju iznese onako kako je oni osjećaju. Ali sve se vežba. Zato je to dugotrajan proces. I po tome jeste lep. Ako mi nekome oprostimo, mi smo se oslobodili. I ono što je možda najvažnije, opraštanje neminovno godinama, ukoliko skladištimo naše emocije, neoprosta i neke druge gorčine i tako dalje, ljutnje, straha, frustracije, skladištimo bes pogotovo i tako dalje i nikada ne ispoljimo, šta mi radimo. Mi pravimo jednu tempiranu bombu unutar nas koja će kad tad neminovno da nas košta zdravlja. Odnosno, dobit ćemo nekakvu nezdravost, nelagodu, najmanjem nekakvu nelagodu. Prema tome, oprostimo. Ja vrlo često kažem ljudima koji se meni obrate, jednostavno, ljudi moji, praštajmo preventivno. I kad nemamo kome, samo u toku jednog dana, u toku prepodne, recimo, praštam svim ljudima na ovoj planeti. I znate šta? Jedna jedina osoba koja je željna oprosta, to smo mi sami. Oprostimo sebi. Zapravo mi nemamo šta sebi. Kada idemo na neki dalje nivoe saznavanja o tome šta smo kao duhovna bića, onda shvatimo da mi sebi zapravo nemamo šta ni oprostiti. Kako to nemamo šta da oprostimo? Ako ja smatram da sam ja nešto loše uradila ili da sam nekog povredila, možda nisam to želela, ali sam učinila i prosto mi je žao, kajem se zbog toga i kako sebi da oprostim što sam nekome nešto loše učinila. Nemamo sebi šta da opraštamo ukoliko nas boli to, kao što ste vi rekli. Uzimo ogledalo, sedimo ispred njega i recimo, ne znam, ime te osobe i šta je znam, i recimo, kažemo je ovako, znam, ti si duša kao i ja. Svi smo mi u fizičkom telu, došli smo s jednog izvora bezoslovne ljubavi i ti si duša potpuno identična mojoj, ti si čista ljubav i ja te volim i opraštam ti. A to kada opraštamo sebi i kada nemamo to što sam rekla zbog čega sebi da opraštamo, to znači da smo uvek radili onako kako smo najbolje znali i umeli. Jer zaista, da smo u tom trenutku znali bolje, bolje bismo radili isto kao naši roditelji. Praštanje je fantastično oslobađajuća stvar. Kada razumemo samo šta znači to da nemamo sebi šta za oprostiti, to znači radila sam najbolje što sam znala i sa spoznajom situacije. Tada sam uradila najbolje što sam znala i praštam sebi i oslobađam se. Da li se u svemu ovome ogleda i ona kakve su ti misli, takav ti je život i ono što mislimo zapravo nam se to i dogodi? Tako je,
Tako je. Vrlo često neki ljudi se našli pa kažu, pazi šta misliš, može jel da ti se ostvari. Jeste, naravno, Louise Hay tu ima predivne afirmacije koje su i meni mnogo pomogle i izgovorila sam ih bezbroj puta. Vrlo često sam, kada idem na spavanje, snimim na mobilnom telefonu afirmacije, da li Luizine, ili nadogradim nešto sa mojim afirmacijama. Dakle, što su afirmacije? Afirmacije, znači, afirmišemo ono što mi želimo u sadašnjem vremenu i da se odnosi na nas same. Dakle, afirmacija jedna može biti, ako imamo neke loše misli, nešto nas muči, teško i tako dalje. Umjesto toga, ukoliko smo u detinjstvu samo recimo dobijali ono nisi dovoljno dobra, nisi dovoljno dobra i mi imamo program u glavi nisam dovoljno dobra. Namjesto toga, recimo, ja sam divna, divno biće univerzuma, mene život voli i podržava. Znači, nisi dovoljno dobra, nisi dovoljno dobra. Sad idemo. Ja sam divna, posebna, jedinstvena osoba. Volim i poštujem sebe. Mene život podržava. I onda? To je ta misaona usklađenost. I onda, znate kako ćemo osjetiti da smo kroz neko vreme vežbanja afirmacija došli do momenta, ono, odjednom osmeh, odjednom divan dan, odjednom sve nam je ono po volji. Tako što je prva manifestacija emocija. Kada se mi zaista ono ovde dobro osjećamo. Samo prepoznajmo osjećaj. Nama emocija kaže, naša emocija kaže, ta prva naša manifestacija, na dobrom si putu ili na lošem si putu. Znači, kada nas nešto grči, nismo baš negde, jel, gde treba da budemo, kako naše unutrašnje biće bi želelo da to bude. Ipak misli nisu samo dovoljno. Nije dovoljno samo da ja mislim da treba da budem srećna i da treba da mi se desi nešto, već treba nešto i da učinim. Tako je. Sa sobom, okolinom, okruženjem, telom. Najviše sa sobom. Najviše sa sobom. Jer znate, kada učinimo, da, i sa telom naravno, misli, znači, da poštujemo, pre svega, da prihvatimo sebe baš onako kako jesmo. Debela sam, u redu. Mršava sam, u redu. Ne znam, nisam dovoljno, nesavršena sam i mogu, nije mi problem da pričam o svojim slabostima. E, tada smo ono zapravo ko jesmo. I tada smo dovoljno nesavršeni da možemo da kažemo da smo zaista savršeni. Znate, kažem, Luizina filozofija je izuzetno jednostavna i po tome jedinstvena. Znači, prihvatanje sebe. Prihvatanje sebe baš onakvi kakvi jesmo. Mislim da mnogi ljudi baš imaju s tim problem. Da li mi ovo dobro stoji? Da li imam 2 kile više? Da li sam fizički, ne znam, dopadljiva, ogledala i tako dalje? Hajmo malo da više mislimo koliko smo mi iznutra lepi. Mi smo svi lepi. Mi smo lepota ove planete. Mi smo tu da je ukrasimo našim kreacijama. Vi ćete uraditi nešto za ovu planetu. Ja ću uraditi nešto. I svi ćemo mi nešto uraditi za našu planetu samo zato što smo odlučili da pomerimo naše živote, da donesemo odluku, da može postojati i onaj život sa one druge strane koje kaže dođi, čekam te, tu sam da ispunim tvoje snove. Nemoj zaboraviti samo svoje talente i veštine. Jer pored mnogih ljudi prođe život, a oni zapravo nikada nisu shvatili i spoznali svoje talente i veštine. To je ono radimo što volimo. Tada smo beskrajni kreatori. Znate ono kada umetnici stvaraju, slikari, to je najbolji možda primer te kreacije. Da ih pitamo kako se zovete, ne. Ništa ne postoji. Oni postoje u sadašnjem trenutku. To je ono, prošlost je daleko, budućnost je iluzija. Mislim, besmisleno je o njoj i razmišljati. Ljudi koji razmišljaju o budućnosti, oni samo žele da opravdaju sadašnji trenutak u kome se ne osjećaju baš najbolje. I to je iluzorno. Prema tome živimo sada, u sadašnjem trenutku. Ukoliko nam krene misao o prošlosti, samo kažemo sebi, ja sam divno biće univerzuma. Možda to u početku deluje teško, da se nasmejemo. Malo zvuči i besmisleno, kako da vam kažem, ja sam divno biće univerzuma i onda prosto, već mi misao mi je krenula u neku stvar u prošlosti koja je lepa ili nije lepa i prosto koliko ta rečenica može da prekine moju misao koja je jaka,
koju prati i emocija. Da. Zato se to vežba. Mislim, i to je dobro kada mi uhvatimo sebe da smo svesni. Aha, počela sam da govorim afirmacije. Može to biti afirmacija u vezi financija. Recimo, ja sam bogata, meni novac dolazi svakoga dana sa raznih strana i znanih i neznanih izvora. I onda pogledam u džepove, vidim da nema. Ali u redu je, vi ste podigli vibraciju. Aha. Kako ćemo privući novac ako nismo vibracijno usklađeni sa željom? Mm-hmm. Dakle, ako se mi vibracijno uskladimo sa, ne znam, kojom količinom novca, mi taj novac možemo očekivati, ali jer novac ima visoku vibraciju, znači, dakle, naše želje su u visokim vibracijama. Ali ako mi ovako, ja nemam para, kad će stići para, nemam para, neće ni stići. Znači, bez obzira na, ukoliko i nemamo para, ali kažemo doći će, bit će, znam da hoće, mi tada svoju vibraciju pojačamo. To je dakle i meditacija koja sasvim ide tome u prilog. I koja, bez obzira, znači možemo pročitati ne znam koliko knjiga, možemo poslušati koliko life coacheva i tako dalje, edukovati se na raznim mestima, ali bez meditacije ništa, jer tu u stvari dobijemo sebe na poklon. A šta je meditacija? E, upravo, divno pitanje, hvala vam za ovo pitanje. Mnogi ljudi meditaciju, to sam tako čula kad neko kaže idem da meditiram, a on zapravo ide spava. Kaže idem sad tamo pa idem da meditiram, to ste verovatno i vi zapazili. Ili već kako. Uglavnom, meditacija je neku meditaciju, za meditaciju mislim to levitacija, znači odlaženje iz života napako, mislim, sasvim nije to. Meditacija je jedno stanje opuštenosti. To je stanje kada mi jednostavno naš um rasteretimo od buke misli, od misaone buke. Jer mi, naš um toliko proizvodi misli, naš um toliko prosto sad će biti osjećaj, sad će biti osjećaj i tako dalje. Umirimo naš um. Dakle, meditacija je stanje bez misli. Meditacija je osvešćivanje trenutka u trenutku. Jer mi kad izađemo iz meditacije, mi se osjećamo lagodno, laki sebi. Najpre u miru smo sa sobom. Meditacija nam donosi, pogotovo za studente i tako dalje, za ljude koji čitaju, uče, donosi nam bolju koncentraciju. Dakle, kao što sam malo rekla, mir sa sobom, jednu potpuno usklađenost. Donosi nam to da je sve što nam treba tu iza nas. Ne razmišljajući. Mislim, eto, kogod da je probao 10-15 minuta u toku dana, znači, mislim da to nije neko vreme da se odvoji za meditaciju, znači, otvoriti se ovako dlanovima, znati da nam se ništa neće desiti i samo disati. Znači, puniti pluća vazduhom. Ja recimo kada to radim, koliko ovo nekom pomogne, kada udahnem, kažem sebi, udahnula sam život. Kada izdišem, iz mene izlazi sve ono što nije dobro. I tako jednostavno, mislim, probajte ljudi, probajte da meditirate, probajte, ajde da kažem meditacija, da se opustite. Dakle, to je stanje opuštanja koje nam donosi mir sa sobom, jedan balans, harmoniju i prosto postanemo ono što jesmo. I zato smo i u ovom životu da se podsjetimo ko smo. Meditacija nam služi tome. Ipak da se vratimo na priču o tome da nije dovoljno samo da pročitamo knjigu, nije dovoljno samo da pozitivno mislimo i da očekujemo novac da nam dođe i kažemo ja znam da će novac doći i da sedimo i da čekamo. Ipak moramo nešto i da radimo. Moramo da radimo i pomenuli ste da prosto je važno raditi i na svom telu, ali i na našoj okolini i onome što nas okružuje. Koliko to utiče na naše duhovno neko stanje? Pa vidite ovako, ukoliko mi radimo na sebi, a to kao što sam malo pomenula, ili sa sobom, raditi sa sobom, rekla sam da je to jedan proces i da ne možemo, kada smo doneli odluku, nama sada više nije važno koliko će to trajati, jer to je jedno prelepo putovanje i svaki korak koji načinimo na tom putovanju mi smo bliže sebi. Pomenuli ste malo čas okolinu, kako sad mi možemo da promenimo okolinu. Većina ljudi bi hteli da menjaju druge, a ponajmanje sebe. E sad, ne može to baš tako. Mislim, može, ali ne funkcioniše. Jednostavno, menjajmo sebe. Kada promenimo sebe, promenit ćemo čitav svet. Recimo, ukoliko nam neko kaže nešto ružno, a mi radimo na sebi i već smo postigli nešto, mi nećemo, pošto smo mi vibracijono otišli dalje,
U nama su vibracije sreće, ne znam, divne, dobro osjećaj vlada nad nama. Neko nam kaže, ne znam što si, ne znam, kako to izgleda, što si blesao, što to pričaš, što ne znam. Mi to prosto ne čujemo, jer smo otišli iznad toga. I kažemo opet toj osobi, super divno, mislim, sve u redu. Znači, kada smo mi postigli visoke vibracije i kada smo se uskladili sa našim željama, mi smo zadovoljni. Osoba koja nije zadovoljna i koja se pojavi u našem životu i, ne znam, ako tmurno i šta znam, mi ćemo to primetiti. I znate šta? Ne moramo mi da, naravno, i ne možemo da menjamo nju. Možemo samo da je kažemo, znaš, postoji nešto što bi mogao da uradiš za sebe, da se bolje osjećaš ukoliko želiš, ali nemamo zaista pravo da insistiramo na tome da se neko menja. A da li ipak treba nekad poslušati okolinu? Vi sad kažete, mnogo ako se... je moja vibracija iznad njegova, to ne dopire do mene i prosto ne može da dopire. Pa ali da li ipak treba nekad malo slušnuti ono što nam drugi kažu? Kako da ne? Vidite, mi samo, nauči se samo iz knjiga, nauči se samo od duhovnih učitelja, nauči se samo, ne znam, iz tih preporučene literature i predavanja i sličnih stvari. Mnogo se zaista zapravo nauči od ljudi, upravo kao što ste vi rekli, koji ne žele da menjaju sebe. Ja sam jako mnogo naučila od njih. Ali jednostavno, ljudi imaju pravo u svojim životima da budu ono što jesu. Znači, ako sam ja odlučila da se menjam, to ne znači da sad treba čita sve da se menja. To ne znači da treba moja prijateljica da se menja. Ipak, mi smo u dodiru sa tim ljudima koji ne žele da se menjaju. Ponekad, to što oni ne žele da se menjaju, može na nas negativno da se odrazi. Ako je to neki odnos na poslu, ako je to neki odnos nekim ljudima koje srećemo negde gde moramo da se pojavimo, a ne možemo da ih promenimo. Kako da napravimo tu neki zid, a da ipak ostvarimo nešto što moramo i ostvarimo neki zadatak, a s druge strane da nas to baš ne poremeti mnogo? Eto ovako, kada krenemo i kada mi donesemo odluku da menjamo sebe, to je onda znači da smo došli do jednog trenutka kada više ne ide dalje i da jednostavno smo rekli sada sve ono zaboravljam i ja sam krenula i radim na sebi. Kada krenemo da radimo na sebi, u naš život ulaze mnoge stvari, kao poput knjiga koje sam pominjala i tako dalje. Ali znate šta još ulaze? Ulaze neki drugi ljudi. Ulaze neki drugi ljudi koji imaju vašu energiju. Znate? Jer kada vi krenete da radite na sebi, prosto se okolnosti oko vas nameste, da tako kažem, uslože se i nešto što je prijemčio vašoj energiji, vašoj vibraciji, odjednom sretnete nekoga ko kaže, pa vidi, ne mogu da verujem. Ono najpre što nam se dešava, rečenica, ne mogu da verujem. Kakvu sam divnu osobu upoznala, nisam razmišljam kao i ja. Znate, to se prosto tako dešava. Da li to treba objašnjavati ili ne? Šta vi mislite? Ne znam. Znači, kada krenemo da radimo ono nešto, kao recimo, spremate se za nekakav ispit i to je jedna materija koju vi radite. I sada, koga ćete sretati najviše? Osobe koje su na istom tom, da kažem, terenu. Znači, mi kada menjamo sebe, mi upoznajemo takve ljude koji isto žele da se promene. Da li, kažete, završite? Pa i na neki način, ja sam završila sa odgovorom na ovo vaše pitanje. Samo to što ste vi rekli, da pravimo zid. Nema potrebe. Ili ćemo prihvatiti ljude takvi kakvi jesmo, ako je to neka naša drugarica. Jednostavno, život sam po sebi, ukoliko mi imamo poverenje u život, život će nam doneti i neke nove ljude, i ostaće neki naši stari prijatelji tu. I svi ćemo mi, znate, ljubav je čudesna, čudesna emocija. Ona spaja nespojivo. Evo, to je moj odgovor. Vi stalno govorite o tome, ja sam odlučila da se promenim ili mi kad odlučimo da sebe promenimo, da li je uopšte potrebno da sebe menjamo? Jako dobro pitanje. Da li je uopšte potrebno? Mi smo u naš život došli sa razlogom da se podsjetimo zapravo ko smo. Jer mi kada smo došli na ovaj svet, mi smo ono, bili smo, došli smo sa čistog izvora bezuslovne ljubavi. Tada nismo trebali da se menjamo. Kako smo odrastali i kako smo dobijali ona uverenja
dakle, ti si ovakav ili onakav. Kako su nas roditelji učili da život je mučan, ne znam, novac ne raste na drveću, moraš da se pomučiš za svoj život. Mi smo dobili te programe i nismo znali za ništa drugo. Na taj način, jednostavno, došli smo do situacije da smo shvatili da jednostavno, da je to taj život. E sad, opet ću da kažem, ono, da život nije mučenje, mislim, kako ko prihvata svoj život, ne mora da bude zapravo nikakvo mučenje, nikakvo traženje. Jednostavno, dođemo do toga da upoznamo sebe, da se podsjetimo ko smo mi to i da predstavimo sebe takvima, znači prvo sebi, pa onda da olakšamo sebi život, da je sve jednostavno, da je sve lako, da je sve izvodljivo i da ne postoji stvari koje, znači tu mentalnu blokadu da preskočimo, da je sklonimo, tu nametno to detinjstvo i da kažu meni je sve dostupno, zašto da nije? Pa nismo mi došli ovaj naš život da se grčimo, da se mučimo. Mi smo došli ovdje da nam se otvaraju sva vrata, mi smo došli ovdje da nam se otvaraju sve želje. Ali kada će to biti, pitanje znači samo toga da uživamo dok to čekamo. Ali mi želimo da to bude tog trenutka, a ne što mi vredi kad mi nešto stigne onda kad ja ne želim da mi to stigne. Pa znate kako, ja biti zahvalan, stvari stižu onda baš kad treba da stižu. Stvari u naše živote dolaze upravo u onim momentima, u pravo vreme i na pravo mesto. E sada, to što mi želimo baš sada da pijemo u vodu, a nisu u mogućnosti, ja ću reći u redu i zahvalit ću se. Jer znam da ću svakako popiti tu vodu onda kada dođe vreme. Zastat ćemo na trenutak sa razgovorom i pozvat ćemo naše gledalce da nam se priključe večeras. 522-733 je linija koja je otvorena za vas. Večeras govorimo o učenju Luize Hej i o onome što može i što treba da nas učini srećnima. Pa, ako imate nekih pitanja, don sugestija, evo, Gordana će rado sa vama porazgovarati o tome. Evo, ostalo još možda jedno 10 minuta do kraja emisije, pa bih voljela da i taj kraj nekako iskoristimo za priču o tome kako da zavolimo sebe. Vi ste pomenuli da mi treba da se pomirimo s tim da neke stvari na nama jesu takve kakve jesu, kako one duhovne, tačno, kako one duhovne, tako one fizičke. Ali kako ipak da zavolimo nešto što nam se ne sviđa kod sebe, a imamo ga i ceo život moramo s tim nečim da živimo. Kako da zavolimo kad stalno mislimo o tome da bi možda naš život bio lepši i srećniji kada bismo imali nešto drugo? To je ono sagledavanje stvari i nas samih sa onog fizičkog dela. Dakle, mi smo u našem fizičkom modelu, tako kažem. Kada mi sagledamo sebe iznutra, to je već onda neka druga priča. Ali ljudi nas gledaju i fizički. Kako da vam kažem, ne može da me bude baš briga kako ja izgledam ili kako izgleda neko ko je meni drag i blizak. Pa znate kako, sve zavisi. Ako želimo da gledamo ljude kako fizički izgledaju, tako ćemo gledati. Ako želimo da gledamo ljude kako iznutra izgledaju iznutra, a iznutra smo svi mnogo lepi i svi smo prepuni ljubavi i svi smo duše na ovom duhovnom putovanju našem, i svi smo u tom krugu ljubavi, onda ćemo reći hvala ti Bože što sam sa tim ljudima u tom krugu ljubavi. Kako možemo da kažemo da je neko drugi ljubav i da je neko pun ljubavi i da je iznutra lep, ako nam je taj neko učinio nešto loše? Kako ja da poverujem da neka osoba koja je mene jako povredila u životu je lepa, a znam da mi je nešto namjerno uradila? O tome su upravo malo prepričali kada sam pričala o praštanju. Znači, ljudi rade onako kako najbolje znaju i umeju. Ako ćemo tako da razmišljamo, nećemo se nikada osjećati oslobođenim. Znači, praštajmo. I recimo onu rečenicu da ljudi uvek rade onako kako za njih sam, onako kako oni tog momenta najbolje znaju. Prvo da krenemo od svojih logika. Ali ja razmišljam da je ta druga osoba mogla drugačije u tom trenutku. Taj neko je mogao da me ne povredi, mogao je drugačije da postupi. On je znao šta ja mislim, želim i osjećam, a ipak me je povredio ili povredila. A kako vi znate da je on znao šta vi mislite i osjećate? To ne možemo nikada znati. Šta neko drugi misli i osjeća? Možemo samo imati spoznaje o našim osjećanjima i našim mislima. Kažu kolegi, imamo nekog na vezi. Halo. Dobro večer. Dobro večer. Izvolite, slušamo vas. Ja zovem iz Novog Sada. Dobro. I povodom ovog vašeg večerašnje emisije, htjela sam da kažem
da to što vaša gošća priča, to prvo sve, prvo to treba da se uči. Meni je trebalo 2 godine da, da naučim to sve što vaša gošća izlaže. Neko ko nije čitao Luizu Hay i ko nije čitao te duhovne knjige, jako će teško razumeti vašu gošću. I ja mislim da to, da to treba da se prvo nauči, pa da se tek onda razume izlaganje vaše gošće. Hvala vam puno na uključenju, nisam razumela da sam nešto da pitate, ovo je prosto bila samo jedna sugestija, jeste konstatacija. Evo ova gospođa, naša prijateljka, kaže 2 godine je bilo potrebno da bi ona nešto usvojila i počela da se drugačije vlada. Evo, ja sam 2 godine, kako smo u prve emisije pričali i dogovarali se o samoj emisiji, ja sam nepune 2 godine ovome i za mene je beskreno lepo što znam da je ovaj duhov, da put nikada nije konačan, da svakim danom, kako je sama gospođa rekla, se nešto nauči, nešto se spozna, dobijemo mnoge uvide i zaista, evo, ova gospođa je kao ono, znate, sve se dešava u pravom trenutku i nije slučajno, ne postoji slučajnost što se baš ova žena, ova gospođa javila, naša sugrađanka, upravo da kaže, ko nije čitao knjige Luize Hay, ko nije radio meditaciju i sve ono što se podrazumeva, teško može da razume ljude koji su u tome i koji su u svoje život odlučili da žive drugačijim načinom života. Znači, ipak moramo proći taj neki period koji će nas dovesti do toga da razumemo onoga ko zaista jeste na tom putu i da mi, taj neko ko nas pita šta sad ti to radiš, i on mora malo biti bar par koraka na toj duhovnoj stazi. Ipak kada govorimo o tome kako izlečiti svoj život, kako doći do sreće, kako ostvariti ono što želimo, kad odete u biblioteku, o tome ima knjiga koliko god želite. Slažem se, da. I onda ja sam pročitala neke od tih knjiga. Pravo da vam kažem, nije to baš nešto mnogo pomoglo. Čak su mi neke izgledale onako pretarano banalne i prosto mi je to bilo i neko razočarenje za neke knjige. Neke su možda u nečemu malo i pomogle, ali u tom moru saveta kako živjeti, kako se vladati, kako doći do sreće, kako naći šta odgovara? Pa jednostavno, mislim da je vaše pitanje i odgovor sami sa pitanjem iznali. Jednostavno, jedna knjiga, jedna ista knjiga može da pomogne meni, da ne pomogne vama ili obrnuto. Pa zato znači ja treba da ih čitam cijelu biblioteku dok ne dođem do onog što meni treba. Ali znate kako, život će se postarati i pobrinuti o tome i u pravom trenutku će vam doneti, ne znam, moć je u vama, evo, ako dozvolite. To je upravo ova knjiga, svetski bestseller Luize Hay, o ponovo ću ponuti gospođu, verujem da je ona iščitala u knjigu i to su knjige koje su životni priručnici. Jednostavno, to nema da se ono pročita jednom pa se odloži. Jednostavno, i ta knjiga i mnoge druge knjige, knjiga koja meni pomogla u životu, kako da izlečite svoj život, to je nešto što oplemenjuje vas, čini da vaš život postane jedna oaza ljubavi, da na svet gledate sasvim drugim očima i na tome se zaista radi i na tome se ne radi ono jedan dan. Sad ću raditi zahvalnost, meditaciju, vizualizaciju, a sutra ne znam, idem tamo i, znači, to je jednostavno, vi ste u tome. Vi ste u tome svakim delićem svoga unutrašnjeg bića, svakim danom i svakim delom nas samih smo u tome ukoliko želimo da sebi, želimo, znači, da ne prođe život samo onako. Ušli smo u život, prošli smo kroz život, radili smo recimo nešto što im nismo mnogo voleli i izašli smo iz života. Pa ne zvuči baš tako, jel te, optimistično. Ali ušli smo u život, birali smo svoje roditelje, imamo zadatak zašto smo ovde na ovoj planeti. To je suština. I ako prepoznamo to, da je ovaj život avantura, da to nema ničeg teškog, da ne moramo jedni drugi biti neprijatelji, da ljudi koji su učinili neka, pod znacima, neka zlodela, to je jako redko upotrebljam takvu reč. Takvim ljudima je najviše potrebna ljubav.
ne opravdava, niko neće opravdati čovjeka koji je načinio neku strašnu stvar. Ali činjenica je da je takvim ljudima, da takvi ljudi nikada u životu ljubav nisu dobili i da oni traže i da je takvim ljudima najviše potrebno ljubavi. Mislim da imamo nekog na vezi, da. Halo. Halo. Dobro veče. Dobro veče. Izvolite, slušamo vas. Dobro veče. Htjela sam da pozdravim vas i vašu finu gospođu. Vrlo je inteligentna i pametna i dotrena. Hvala najveće. I ja sam, pokušavam da je razumem, ali naravno to je ovako meni dosta nedostupno. Samo da mi da jedan savjet kako da, pošto ona sve to idealizuje u životu, odnosno gospođa Luiza, što da ja uzem od knjiga, od literatura, recimo, kako da zavolim sebe, ja sam imala pre izvesnog vremena, ostala sam sama, preminuo mi je suprug, i šta ja znam, i htjela sam da, jednostavno ne mogu da nađem sebe, da se snađem. Imam ja i, mislim, po ćerku, ali sam, živim sama, znači. I jednostavno, ne znam odakle da krenem, kako da vam objasnim. Sve me je tako, preživjela sam taj šok i ne znam kako da, šta da radim. Mislim, ja stalno se vrtim u krug i možda će gospođa reći da se obratim na psihologu ili šta ja znam, ali mislim, kao kako krenuti, malo te ne početi sebe da voliš, pa ne znam, kako da posle tih silnih šokova u životu. Pa sam htjela da pitam šta bi mi ona savjetovala, da li da uzem neku literaturu da čitam, da li da da li da nešto drugo, evo sad ćemo čuti. Hvala vam puno na uključenju, razumeli smo šta je bilo pitanje. Evo, ovo je upravo priča, ono o čemu smo govorili. Neke stvari nam se dešavaju, teške situacije s kojih teško izađemo, neke stvari su vrlo bolne za nas, a ne možemo da ih promenimo. I čak kada je u pitanju ovakva situacija kao naše gledateljke, tu ne možemo da kažemo nekom ni opraštam ti, ni ne opraštam ti, to je činjenično stanje koje nas... Tako je. Vidite ovako, evo sada želim da pozdravim gospođu koja se javila i znate, svi mi u našim životima kad tad doživimo, daj, reći ću tragedije, znači gubitak voljene osobe, uopšte gubitak. Najprve bih ovoj divnoj ženi, jednoj divnoj duši, jer smo svi mi duše i povezani smo, uputila mnogo ljubavi i rekla bih joj da je bol u redu, znači bol kada nekoga izgubimo, naravno da je bol prisutna i da će bol trajati i da ne treba da je potiskujemo. Znači, suze su dobrodošle. Znači, suze smanjuju otpor. Pustimo, evo sad konkretno obraćam se gospođi koja je doživjela gubitak, to zaista nije ni malo, naravno, ni prijatna situacija i tako dalje. Znači, to je jedna patnja, jedna tuga, zapravo tuga je to. U pitanju je tuga za gubitkom i pogotovo sad ne znam koliko je gospođa provela vremena sa svojim suprugom i tako dalje. Ovako, ono što mogu da preporučim gospođi jeste, našoj gledateljki, da jednostavno taj gubitak, znači da postoji period koji će proći, sad ne znam kada se to desilo. Ili bitno kada se desilo, još uvek ta tuga traje, jel? Da dozvoli da poštuje tugu, da jednostavno poštujemo tu bol u sebi. Jer i to je emocija, naša emocija, da je prihvatimo. I da koliko god bude vremena to trajalo, da ispoštujemo. Znači, ako je bol... emocija nekada, gospođa ostane samo u kući, odu, ne znam, deca ili već ko, neka samoća i tako dalje. Još nešto, tugovanje i tako dalje, iz jedne emocije ići će sve više i više tom skalom emocije na gore, kako vreme više bude prolazilo. I još jedna stvar koju sam htjela da kažem za gospođu, a to jeste da svi mi smo duše,
koje će mu jednog dana otići. I da može sa svojim suprugom zaista da prihvati da je on otišao zato što je on donao odluku o tome. Jer mi svi odemo onda kada odlučimo o tome. Da prihvati, ako može, naravno, da prihvati da je to tako, da otpusti jednostavno tu dušu, da bude tamo gde jeste i da zna da je ona izgubila samo taj fizički deo i ništa više. Ono što je večno, što je večito, što je neprolazno, što ona nikada neće izgubiti, to je duša koja je kao i njena. I može nasmejano, kada prođu neke emocije, da popriča, da pita. Ja to sa svojim tatom radim. Obratim mu se i kažem, on nije više, ja kažem, on nije više ovde, otišao je. Ali mogu da mu se obratim i da pitam, tata, šta bi ti sad uradio na mom mestu? Razumem, gospođu, želim opet samo da kažem, da poštuje svoju bol, svoje suze, da poštuje taj period kada će bola, tuge, patnje i da jednostavno shvatimo da smo mi ovde u životu do onog momenta dok ne odlučimo da odemo. A kada odemo, ni onda nismo otišli. Otišli smo samo fizički. Naša duša je tu. I verujem, to je neko moje verovanje, da njen suprug, ta divna duša, ta topla duša, ta ljubav je tu za nju kada god je potrebno. Ne znam da li imamo još nekog na vezi? Nemamo, kažu kolege. Kolege kažu, stigli smo do samog kraja večerašnjeg druženja. Hvala vam puno što ste bili večeras naša gošća. Ja sam sigurna da su naši gledalci čuli nešto, nadam se i upamtili da će bar nešto od toga primeniti. Evo već od večeras, kako ste rekli? Od sada. Od sada. Od sada, znači volim i prihvatam sebe, na tome radimo i to je to. Evo, koja je bila vaša onako krajnja neka poruka kao neke suma sumarum emisije i onoga što biste vi zapravo poželili našim gledalcima? Ovako, vrlo često mislim da se svi mi ljudi zapitamo koja je svrha i smisao onoga zbog čega smo ovde i naših života. Svrha naših života jeste da spoznamo šta je to ono zbog čega smo ovde i da što je, ako je ikako moguće, da nađemo taj talenat, tu veštinu, tu našu kreaciju i da zaista uzmemo kormilo našeg života u naše ruke, da ne udovoljavamo drugim ljudima i u nekakvim očekivanja njihovima, jer nikada nećemo na taj način dobiti ljubav, da poštujemo sebe, da volimo sebe i da smisao pronalazimo u tome i svrhu našeg života, da volimo ono što radimo i da služimo drugim ljudima. Hvala vam još jednom i naravno dođite nam ponovo na kanal 9. Hvala najlepše, rado. Hvala i vama, dragi gledalci, što ste večeras bili uz nas. Naravno, ostanite uz program naše televizije. Gledajte emisiju Otvoreni ekran i sutra u terminu od 20:15. A u ime kolega koje su realizovali večerašnji Otvoreni ekran, ja vam želim jednu